Ćao drugari! Danas probam nešto novo. Slučajno sam naletala u Lidl i rekao hajde da probam. Neki od vas su sigurno probali. Suši. Pa hajde da vidimo kakav je to ukus. Miris nije toliko strašan koliko sam se nadala. Pa sad ćemo vidjeti ukus. Imamo tu nekoliko vrsta. Tu su i sosevi. Tri vrste. Ovo je manje pakovanje. Bilo je i većih. Prvo probam California sushi. To je sushi sa salatom od lososa i crnim i belim susamom. Malo je jutkasto. Sljedeći na redu je sa rakovima, šargarepom i rotkvicom. Generalno, meni se sve dosad jako sviđaju. Uglavnom oni koji su na režimu keto dijete, koji vole ribu i pirinač, naravno. Suši im neće teško pasti. Sve u svemu, moje mišljenje generalno vezano za suši je da nije loš. Meni se sviđa. I to je to. Želim da probate i vi, pa pišite u komentarima svoje mišljenje, naravno. A vi koji ste probali, možete predložiti koji sljedeći da probam. Koji je po vama najbolji. Za više ovakvih klipova, subscribeujte se, šerujte, lajkujte,